razmišljam o tome da napustim snimanje 2022. godine, znači da završim snimanje ove godine. Ne bih mogao da podnesem da kao magične družine i ljudi kao prodaj se propoti kanal i propos i kao da bude većina. Imam ja sam pao u depresiju, iskreno ti kažem. Što se tiče podrške, pregleda, što se tiče svega nekako u kreativnom. Pa to je ono sada čega se ja i plašim, razumiješ, kao dam sebe, dam ono, kreativnost, dam sve živo i kao naš, ono, većina ne ceni. I serem, nisam tu kao zbog zarade i ostalo, pa te, očigledno je da želimo i da zaradimo, normalno je to, ali kao... Sam pao u depresiju, iskreno ti kažem, što se tiče podrške, pregleda, što se tiče svega nekako u kreativnom smislu, ne mogu, ima neku blokadu, brate, i ostalo, tako da se malo, ono, ne znam, dosta se osjećam umorno, dosta se osjećam onako isfurano, brate, i ostalo, i kao, nemam pojam, razmišljam, mislim, ono, teo sam o tome da pričam javno i razmišljam sam da li da pričam, da li ne pričam, ali razmišljam o tome da napustim snimanje 2022. godine, znači da završim snimanje ove godine, do kraja godine i da, ako, ono, mislim, imam dovoljno vremena do kraja godine da vidim kako će to da ide, daću se od sebe da ide dobro, ako ne bude išlo, definitivno, ono, veliko su šanse da ću da napustim snimanje 2022. godine i da ću, vidjet ćemo kako bude išlo. S obzirom da u zadnjih 4 godine stojim u mestu, znaš, nije mi ono kao zarada bitno, ali kad krene i zarada, kad krene i kreativnost, da ti nestaje i volje i svega toga, onda definitivno nešto radiš pogrešno. Nemam pojma, vidjet ću do 2022. To je do kraja godine ove, ima dosta vremena da vidim, da se potrudim, da dobijem ili tu inspiraciju ili volju, ali ako bude kraj, bit će mi žao, ali prebacit ću se na neku drugu stvar, najvjerojatnije neću više pipnuti YouTube, definitivno ono, nije za mene, ne bih mogao da radim na YouTube, ali nešto drugo ću. Mislim, ono, ostaće klipovi, ostaće sve, ali mislim, o tome sad, ono, nije samo razmišljam, već dugo vremena mislim o tome, ali vidjet ću, dao sam sebi roka do kraja godine. Najvjerojatnije, ako ovako nastavi, znači ako ja ovako nastavim, napustit ću YouTube do kraja godine, znači na naredne godine i krenut ću se bavim nečim drugim. Sad da li ću raditi ili ću, ne znam, početi se bavim nečim drugim, nema pojma čime, blage veze nemam, ne odlazi se ni meni sa YouTube-a, ali ako mora, jebi ga. Ali ono, da snimam nešto što ne volim, to neću također, da ne mogu da snimim one stare stvari, jer više nisam takav, tako da, ne znam. Nemam pojma. Mislim, evo, na primjer, danas sam gledao, ne znam, neću da kažem kog youtubera, domaćih youtubera, i kao, brate, bio je neko radio neku svoju stvar i ima 400.000 pregleda i na 2 zadnje klipa najnovije ima kao 6.000 pregleda. I kao i komentari su svi kao, prodao si se, pošto reklamira neke sajtove, i kao, tebra, ne želim da dođem u situaciju da na mojim klipovima budu takvi komentari. Kao, znaš, ne bih mogao da podnesem da kao magične družine i ljudi kao prodaj se propoti kanal i propos i kao da bude većina. Imam ja i dalje, svaki ima te komentare, ali kao ja ne bih to volio da bude tako, da se završi magični video, da ovaj kanal, o prepoznatljivo je logo i on i ja, brate, da bude tako.
Tako da, ako ne budem mogao ja da, ne znam, nastavim dalje da snimam onako kako ja želim, a da ubacim i humor i te, tako mislim da radije bih završio sa kanalom, ostavio bih kanal takav kakav jeste, ostavio vama da gledate, se vraćate i to je to. Nije problem kad imam kao gledalce, ali problem je kad nemam ni gledalce i nemam ni podršku u lajkovima, nemam podršku ni na klipovima, nemam podršku lupom ni u donacijama. Kao tebra, ne moram ja da zaradim 5000 evra, brate, ili lupom kao što je dolazio Mihajlo i Marko, pa kad su donirali po 200 evra ili šta već, ali kao makar po 10-20 evra na svaki klip, na svaki stream, jer kao u ovom trenutku ja sam streamovao, evo, 3 sata pod depresijom i napadom panike i o tome razmišljajući konstantno u mom delu mozga dok sam pravio fore i reakcije i ostalo, kao šta ću sa svojim životom ako završim ovo. Jer bukvalno 5 minuta pre početka streama ja sam pričao sa Nevenom o tome kako ću da napustim YouTube ako se ovako nastavi do kraja godine. I kao, istimo sam, kao stream, upalio sam stream i počeo sam da se smijem Nazor i kao, krenuo sam da se družim sa vama i ostalo, i kao, isisa me to, znači jednostavno, sažvaka me stream i ako nemam ili preglede i podršku ili dobru donaciju ili donacije u smislu da mogu da preživim mesec, onda, brate, radeći svake subote jedno te isto, da ja čupam od govana da napravim nešto veće, znaš, kao, moraš da imaš ili podršku ili pare. Ne možeš da nemaš ni jedno, a da budeš u totalnom elanu. Tako da vidim, znaš, da imam pregled, da imam lajkove, da imam ovo, da imam komentare, to me podigne da radim dalje. Ne donacije, ne neko, mislim, podigne me i to, ali kao ako i dalje imam slabo lajkova i pregled na džabe, ali kao, neću lažem, lupa kad mi neko rokno sad 500 evra donaciju, mene bi to podiglo, ali džabe ako vi taj sledeći klip ne propratite sa lajkom ili dislajkom, nije bitno. Sva situacija, ali moraš makar da imaš podršku, moraš makar da imaš volju, brate, a ja gubim volju, to je problem. Tako da, znaš, ne streamuje za donacije i ostalo, ali kao, svi su streamovali zajedno i dolaze na Google Hangouts i ostalo, kad nisu bile donacije. Čim su počele donacije, onda su svi prestali da prave tako. Gde su sad da lupam 3-4 youtubera, 5, da se okupe, da lupam petkom, subotom uveče i da kenjaju? Nema ih. Svi samo rade, zašto ne? Zato što će dobija donacije onaj koji drži, koji je host, on će dobija donacije i to je to. Kao, znaš, malo me to glupo, brate, ta zarada koju urimo jeste potrebna, ali dosta stvari uništila, brate. Ja sam volio, eto, sjećam se kada sam bio prvi put s Muđom, Ćaletom, Nedimom, još nekim youtuberima na streamu, brate, je bilo do jaja, ja nikad, wow, ne zašto su oni, kao, što, eto, kulcu osobe. I kao, brate, uživao sam u tome. I to je nestalo samo zbog toga što, brate, niko neće da, eto, dođe nekome na stream i da ovaj zarađuje, a ovaj da ga zabavlja, brate, i zabavlja njegovu publiku ili šta već. Tako da, ne pojma. Mislim, ne bih ni ja, iskreno. Osim ako mi nije neki ortak, pa da sa lupam kao što, ne znam, Muđa radi sa onima koje poznaje, isto kao i Nugato, brate, su oni Makedonci, tako da, znaš, kao, to je... Tako da, meni je samo sad eto bitno da ja ne odustanem, da imam podršku od vas i to je to, mislim, ako bude imao podršku, nije da ono kao je mora. Ako bude imao podršku, ako bude imao inspiracije, imao, ako se ugasi, brate moj, ovaj plamen, ugasi se, jebo ga, ja nastavljam dalje sa životom i to je to, da će mi biti krivo, bit će me, ali šta će bolje, ali ako prestane to, ako prestane i ta magija, brate, prema snimanju i svemu tome, ja sam isto ne mogu protiv sebe da snimam. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.